Želela bih pre svega da pozdravim sve učesnike u ovom projektu, ovom prvom festivalu dečijeg dramskog stvaralaštva, jer smo prošle nedelje iz našeg grada poslali najlepšu moguću sliku koja je mogla da bude poslata. To su predstave i veliki broj dece koji su organizovano uz vašu naravno veliku pomoć i realizovali ovaj projekat. Naravno, tu je i sinergija ustanova kulture gde je osnivač grad Pirot i mislim da će grad Pirot uvek biti vetar u leđa za sve one projekte koji su dobri, koji nas predstavljaju, ne samo naš grad, s obzirom da je ovo bio okružni projekat i da su učestvovali i iz ostalih lokalnih samouprava predstavnici. Ja se nadam samo da će ovaj projekat biti i održiv i da ćemo imati prilike da i u narednim godinama pratimo festival. Zahvaljujem se.